Evo, priča se nadovezuje, pošto smo pričali o deci i ostalom, često ljudi kažu, eto, ako se, ne daj Bože, desi pobačaj, zašto je to? Naprimer, žena nije fizički, da kažem, doprinela tome, nego jednostavno se desilo, ne znam. Spontani. Da. I s druge strane, rodi se dete, pa premine, ne znam, za par dana, ili se rodi sa nekim degeneracijama fizičkim koje mu bukvalno ograniče život na možda 7-8 godina. Da. I tako dalje. Koji je status te dece? Dakle, zašto su ona u ovom fizičkom svetu, ajde da kažemo, osuđena? Osuđena, da, na patnju. Pa zato što civilizacija živi u grehu. I zato što greh svih ovih 1000 godina utiče na genom i na hromozome, i kroz greh možda ta žena ili možda njena majka nije kriva, ali tamo neki pra dede ili neka pra čukun baba sa svojim grehom je uticala na to da dođe do toga. Sad, to su te kolateralne štete, tako zvane. Ali mi ne treba mnogo da osuđujemo Boga, jer mi negde nosimo krivicu. Međutim, Bog ne uzima tu našu krivicu. To dete, ta duša, ide pravo u Carstvo nebesko. I ta duša je samo prosto posle drugi anđeo čuvar tim roditeljima koji su eto ga imali i izgubili su ga. Tako da, to je jednostavno, čovečanstvo, civilizacija je kriva za takve stvari. Živeći bolesno, grešno, uništavajući svoje zdravlje, i to se pakuje. Znači, svaka generacija prenosi drugoj generaciji svoje zlo. I onda nije čudo što mi danas stradamo, jer to se, mogu da zamisliš, ako civilizacija i svet bude postojao, šta će biti za 100, 200, 300, 500 godina, kako će tek ludilo da se napakuje umeđu vremenu kad je ovo danas ovako. Jer što smo dalje od Boga, sve je teže, i onda greh apsolutno utiče na fiziologiju. To je, mislim, jasno ko dan, to je svakome poznato. To će čak i sekularni lekar da kaže da promiskuitni život ili grešni život utiče i dolazi do promjena na hromozomima i do raznoraznih anomalija. I zato, ali i kad je dete tako, ili kad je dete postradalo, ili kad je neko ubio to dete, ili kad je silovao, ta dušica, taj duh tog deteta je zaštićen. Možda će ono malo da propati ovde, ali u Carstvu nebeskom je ono kao anđeo. Tako da tu uopšte ne treba da brinemo oko toga.